događalo. Bez obzira što ste rekli da pišete lično o svom djetinjstvu, o svom životu u dramama, one ipak imaju jedan politički naboj. Koja vam je od njih ovako najdraža, koju najviše volite od predstava? Pa ja, zato što da vam kažem, uvijek najviše volim posljednju. Mislim. Uvijek posljednju? Pa da. Imam one koje ne volim uopšte. Koju ne volim? Pa ja ne volim Supermarket, na primjer, meni to užasna drama. Zašto? Pa zato što to je drama koju sam pisala po narudžbini, inače pišem po narudžbini, samo što kod nas ljudi ne znaju što to znači. Oni misle da meni se neko da tu... Zada tu temu. Pa da, ajde sad kao... Ajde sad o Supermarketu. Da, nešto, da. Ali u stvari sam pisala za jedno ko oni vam kažu imate to i to pozorište, taj i taj reditelj, ti otprilike vidiš ansambl, znaš otprilike kakve se predstave, znaš da li ima više komičara, ili, mislim to je u tom smislu sad ti izabereš nešto, ali pišeš to svoje slobodno. E sad, konkretno taj komad, tako sam pisala gotovo sve svoje komade, mislim osim onog prvog. Uvek ti neko pozorište, nešto, to je način da se pisac izdržava u stvari. Oni ti plate unapred, da im ti neki komad daš, plate opciju na tvoj komad. Jedini taj komad sam pisala za konkretnog reditelja, pa malo i pod njegovim uticajem i tako za njega, a nešto mi to uopšte, ništa mi se to nije svidjelo. Eto, mislim, glupi komad, ukoliko da kažem, tako da eto. Surovi ste i prema sebi. Pa nije, ali to je tako jednostavno. Mislim, ne dopada mi se taj komad, ne mogu da tvrdim da je dobar kad nije. I mislim, on nije ni bio nešto posebno zapaženo, on je igran. Mislim, igran je u raznim zemljama. Ta predstava koju taj čovjek napravio stvarno je jako dobra. Predstava u Beogradu isto bila jako dobra, pre svega zahvaljujući rediteljki i glumcima. Ali sve drugo je, mislim, nevažno. Ne bi sad kada me neko pita daj komad, taj ne bi dala nikad. Eto. Za vrijeme NATO bombardovanja pisali ste za talijansku La Republiku Dnevnik. Dok ste ga pisali, da li vam je padalo na pamet da će to jedan dan biti publikovano kao knjiga? Ne, da vam kažem, to je toliko čudno. Mislim, ja sam pisala u stvari, počelo je bombardovanje, mene su zvali iz Špigla nemačkog, da napišem dnevnik, da napišem šta god hoću. I ja sam rekla koliko stranica treba da napišem. To je, na primjer, prošle su dve nedelje bombardovanja i onda su oni rekli pišite kako vi mislite i tako dalje. Ja sam sela jedne noći i napisala 17 stranica za prvih 17 strana svog doživljaja tog bombardovanja. Direktno svoj proces, znači od ljutnje na NATO do ljutnje na sebe, do ljutnje na svoju vlast, do mržnje prema svojoj državi, do mržnje prema inostranstvu, do mržnje prema sebi samima, do ljubavi prema... Mislim, mi smo svi prolazili kroz to. Znači, ja sam sve svoje dileme u real time-u iznosila. Onda su oni to publikovali tamo. Prethodno su me 100 puta pitali, onda je Ćuruvija ubijen, onda su me zvali, podigli mi neku paniku straviču, bombardovanje trajalo, da li sam ja sigurna da ću to da dam, da li oni hoće mene negdje da stone. Onda su mi našli neko zanimanje dosta dobro u Nemačkoj, onda ja nisam htjela da idem tamo. Uopšte ti unesu neku glupavu paniku, da te u neku situaciju da ti sad misliš da je sad tu nešto. Tu se pojavila Republika koja je prvo preštampala to i zato su mi ponudili da ja njima to pišem svaki dan. Nastavi. Ja sam se više mučila da pošaljem svaki dan taj tekst jer nema struje, na primjer, ne možete, ne rade telefoni. Oni ne mogu da razumeju šta to znači. Oni kažu, ja kažem nema struje, oni kažu pošalji faks. Nema struje. Dobro, onda e-mail. Nema struje. Mislim, da, znači da. Više smo se time mučili kako ćemo to, moja prijateljica Aleksandra Jovićić to prevodila. Znači ja u 4 završim, ona do 6 prevodim na italijanski. Mi se mučimo, diktiramo to kako ćemo da pošaljemo. I uopšte razmišljamo o tome koliko to ljudi čita i kako to uopšte je odjek. Ima. I onda u jednom trenutku su nama počeli da javljaju da su to milionski tiraži, da je to ipak La Republika koja ima nekoliko miliona čitalaca i da je to, na primjer, uvijek drugi tekst po čitanosti tog dana. Da, da. I hvala Bogu da je to sa zakašnjenjem stizalo, inače bi ja imala preveliku tremu, mislim. I posle toga kad su već to objavili kao knjigu, to je bilo samo isto protivno moje volje, ja nisam to htjela i dala sam samo njima, i ni u jednoj drugoj zemlji, iako su htjeli i Francuzi, šta ja znam. Jer smatram da su to novinski tekstovi koji treba da služe za novine. E sad, pošto se stalno javljaju oni koji govore da sam ja pisala da treba nas bombardovati, da smo mi ovakvi i onakvi, ja sam htjela da se to objavi kao knjiga, da postoji dokument, da to nije istina. Da to nije istina. Inače, novine se izgube. Tu knjigu nemam, poklonila sam je mami, nikad je više nisam otvorila. To sam vas htjela pitati, kako vam to sad izgleda poslije, to je sve prošlo srećom iza nas. Kako vam ti tekstovi sad djeluju? Znači, da li... nikad ih više nikad nisam pročitala. Zašto? Je li vam neprijatno? Zato što je to jedno strašno mučan jedan period koji me podsjeća na mnogo, mnogo mučnih stvari.
Moram da kažem, ja sam pisala tačno onako kako se osjećaš. Ti se osjećaš tog dana, jedan dan ješ na pijacu, pijaca je procvetala, ti se misliš da ti radi aktivni paradajz ovoliki, da smeš da ga jedeš ili ne. Organizuješ sa prijateljima večeru, mi se zezamo, mi se šalimo, nama je simpatično. Drugi dan, mislim, ono je pala bomba 6 ulica od tebe i ti se osjećaš da smrdi na mrtve i ti imaš neku, toneš u to. Ja nisam htjela da se vraćam ni u ono u histerično veselje, ni u depresiju iz tog vremena. Nemam potrebu, inače ne čitam svoje tekstove. Nikad ne čitam ništa od toga, ne zanima me. To je jedno kad je objavljeno, a pogotovo ne novinske. Ja znam da ima tu čega da me bude sramota, ali nema razloga da to iščitavam. Bliži se kraj emisiji, pa da malo pređemo na ženske teme. Emisija se zove U ogledalu. Kako sebe doživljavate? Naravno da ste svjesni da ste zgodna žena, ali što pomislite kad se vidite u ogledalu? Pa ja ne volim ogledala, ja nemam puno ogledala. Imam samo kupatir ogledala. Tako da, u principu, mislim, i kad imate ovako monitore i to vas muči da gledate. Nemam neku potrebu, mislim, nekako, to nije prava slika. To je kao oni ljudi kad slušate svoj glas snimljen, pa kažete ovo nisam ja. Tako ja nekako stalno imam neki utisak. Pa prepoznajem se, ali nekako, stalno mi nešto to nekako glumljeno, mislim. Imam neku takvu vrstu treme pred samom sobom, nemam nešto potrebno. Nisam fotogenična, na primjer, vrlo loše ispada na fotografijama. I ne volim uopšte to, bacam fotografije, inače sam poznata, sve pobacam, sve, sve, sve. I tako čuvam samo neke koje me baš onako užasno vezuju, ali i malo fotografije na kojima sam ja. Ne volim to baš da gledam, mislim. I to nekako vidite, sve vas to nešto vezuje na neki period u životu, od glupog modnog trenutka do toga da niste imali bore. Nemam potrebe da se sećam trenutaka kad nisam imala bore. Neću vam sad davati komplimente da ih još uvijek nemate. Koliko vam znači ta ženstvenost, ženskost? Da. Ja mislim da sam ja užasno ženska žena. I bez obzira što... Meni se dešava ovako nekad kad dam neki intervju, pa tako se malo posvađam, pa onda... To mi se desilo posljednji put u Beogradu. Naprimjer, da mi čovjek kaže u trafici kao... E, ne bih volao da si mi žena, da dođem kući pa ti da mi ne znam nešto ispriča, kao, a podrazumava se da bih ja naravno volao da rastak u trafiki, da mi on bude. Samo sam to čekala u životu, da mi on objasni, naime, da me on odbija, jel' tako? Ali hoću da kažem da mislim da imam jedna količina muškaraca koji onako, mislim, smatraju da to nije ženstveno, ajde da kažemo, moj način govora ili uopšte... neka ta samosvesnost. Ja mislim, sam jedan vrlo samostalna žena koja ne dozvoljavam da mi sad neko tu komanduje na bilo koji način. Upravo sam vas htjela pitati kako vas muškarci doživljavaju, koliko vole sigurno. Pa znači šta, mislim da vam kažem, ja sad evo, sad ću sebi, mislim, možda na neki način da laskam, ali ja mislim da pravi muškarci mene doživljavaju na pravi način, eto. Mislim, u životu sam srela i ovakve i onakve i nikad nisam srela nekog pravog muškarca da mi pogrešno dožive. Biljana, preostaje mi da vam se zahvalim što ste odvojili vrijeme, gotovo, što ste odvojili vrijeme da gostujete u našem studiju. Bilo nam je jako drago što smo mogli da vas ugostimo. Nadamo se da ćemo uskoro imati priliku i da vidimo neki vaš komad i na crnogorskim scenama. Ja bih jako volila u Crnoj Gori, u Podgorici, do sada nisam bila ni jedan svoj komad. Imali ste na Budvi gradu teatru. Jest, i kako ste bili zadovoljni tom predstavom? Zato što je to komad Pad, koji ja najviše volim, koji je moja publika najmanje voljela, kritika potpuno uništila. I ja smatram da taj komad tek će da doživi još jedno svoje iščitavanje. I to je bila koprodukcija sa Bitefom i Budva grad teatrom. Ja sam mnogo voljela taj period i smatram to jednom velikom predstavom da smo to i Goča Stojanović režirao. Smatram da smo to jako, jako dobro napravili sa Mirom Karanović u glavnoj ulozi. Ta predstava je jako malo živjela i mislim imam jedno jako dobro sećanje na tu našu saradnju. Još jednom vam hvala, s nadom da ćemo vidjeti uskoro nešto na vaše, na našim scenama. Srećan put u Beograd i u Pariz ponovo. Hvala. Poštovani gledalci, bila je to Biljana Srbljanović. Hvala vam na pažnji, laku noć.